Danas je 12. mart 1915. godine i nekako u ovo vreme navršava se 25 godina od nastanka višestranačkog sistema, da tako kažemo, u Srbiji, posle dugogodišnje vladavine jednog sistema. I ja danas pričam sa Mirkom Jovićem, čovekom koji je bio jedan od organizatora višestranačkog sistema u Srbiji i koji je 1989. godine bio jedan od inicijatora Srpske narodne odbrane, kako se zvao pokret koji je označio višestranački sistem u Srbiji. I volela bih da odatle krenemo i da nam kažeš nešto više o tome, a naročito za one ljude koji su se rodili u 90. godini i koji o tome nemaju pojma. A mi smo se već složili da moramo dobro poznavati našu istoriju da bismo znali kako da se odredimo u sadašnjem trenutku i da bismo znali šta nam je činiti u budućnosti. Pa ovo je vrlo važno, ovo na kraju što si rekla, jer iz današnjeg ugla ljudima jako lako deluje da se ima zastava, grb, himna, da postoje političke partije, da postoji kakav takav pravo okupljanja, sloboda govora, izlasci na izbore i tako dalje. Naravno, ovo nije potpuno dobar i potpuno naš politički sistem, ali kažem, oni koji su rođeni u svemu ovome misle da je to došlo samo od sebe i da je lako bilo uspostaviti bar nešto od toga tada na kraju 80. i početkom 90. godine. Višestranački sistem u Srbiji je uspostavljen kao u svim drugim zemljama u sukobu između komunista i antikomunista. Srećom, kod nas taj sukob je bio na nivou ideja, na nivou, da kažem, državnih projekata, nacionalnih projekata. Mi smo imali u stvari većinu Srba koji su u tom trenutku verovali da je srpsko pitanje moguće rešiti kroz Jugoslaviju i da samo u Jugoslaviji treba uspostaviti višestranački sistem i kapitalizam, da jednostavno svi drugi uslovi su tu i da će srpsko pitanje biti zaokruženo i rešeno na taj način. Ja sam bio vrlo mlad tada, ali jednu stvar sam pogledio. Kako si godine imao, Mirka? Pa ja sam eto 89. godine imao 30 godina, ali već sam jedno 5 godina bio uključen, da kažem, što kroz neke neformalne pokrete, što kroz pokret Sava koji je delovao 2 godine pre toga i kroz jednu veliku pobunu u Vojvodini na Kosovu za promenu Ustava Srbije tada. To je onaj period kada se Milošević pojavio iz aparata kao neko koji je tražio promenu Ustava Srbije i boljeg položaja Srbije u Jugoslaviji. Mi smo taj proces podržali i tada je nastao jedan veliki snažan pokret na Kosovu i Vojvodini pre svega među Srbima, a kasnije se on proširio naravno svuda gde su Srbi živjeli. I hoću kažem, ono što je tipično, što želim da odvojim, ja iako sam bio tako mlad i bez velikog političkog iskustva, ali sa ozbiljnim pripremama za nacionalnu politiku, ideologiju i borbu, što u kući, što u nekim privatnim pripremama, što u praćenju naše političke emigracije, a kasnije u kontaktima sa njima, proučavajući njihovu arhivu, učeći od njih mnoge stvari, znači, ja sam bukvalno bio jedini čovjek na čelu bilo koje organizacije srpske u tom trenutku koji je smatrao da srpsko nacionalno pitanje nije moguće rešiti u Jugoslaviji. I mi smo od početka to postavili kao centralno svoje političko pitanje, kao glavnu tačku okupljanja. To je bilo obnova, znači, ne samo srpskog građanskog identiteta, znači srpskog višestranačkog sistema, da kažem, srpske demokratije, nego i obnova srpskog narodnog i državnog identiteta, što je vrlo važno. Mi smo verovali da bez obnove države Srbije
nije moguće potpuno obnoviti ni naš identitet, a naročito ga nije moguće zaštititi u dužem periodu. I sva ta iskustva sa raznim Jugoslavima to su i potvrdile. Većina tadašnje elite, među književnicima, među advokatima, među crkvenim ljudima, čak u vrhu Srpske pravoslavne crkve, među prvim političkim partijama koje su nastajale, oni su svi verovali u to da ipak moguće sa Hrvatima i Slovencima napraviti neku reformu Jugoslavije, verovali su da je potrebno napraviti neku promenu ustava u smislu neke federacije ili konfederacije i da će se to ipak rešiti. E, sada moram da kažem našim mladim Srbima koji danas ponosno svuda ističu srpsku zastavu i grb, i meni se to jako sviđa, da u tim godinama je to bio užasan problem, jer ne samo da smo imali nerazumevanje od naših neprijatelja, nego smo imali pre svega nerazumevanje od ljudi koji su se smatrali patriotama. I to ono što najviše smetalo, čak bolelo u tom trenutku, da imate ljude koji su patriote, vidite su patriote, da navijaju apsolutno za svoj narod, da vole tu svoju državu, ali da nas gledaju kao neprijatelje, jer mi nismo verovali u Jugoslaviju, nego smo verovali u Srbiju. I to je bio veliki problem. Jako teško je njih bilo ubediti da kad kažemo naša zastava, da treba mislimo na srpsku zastavu. Kažemo naš jezik, da je to srpski jezik, a ne srpsko-hrvatski. Kad kažemo naš grb, da je to ono što su oni su naš grb godinama zvali kokarda. Prikazivali su kao neko strašilo. I nisu mogli da prihvate, to je toliko bilo zastrašujuće u tom trenutku, da ljudi neće svoj jezik, svoje običaje, svoju kulturu da nazovu pravim imenom i da čak to gledaju kao ekstremizam. Nas su recimo u tom trenutku proglasili ekstremistima, zato što nismo prihvatali da budemo deo jugoslovenskog, nego smo verovali u taj srpski identitet. I eto, moram da kažem da sve muke i probleme posle tih 25 godina uspostavljanja višestranačkog sistema su i danas ovakve kakve jesu, pre svega zbog toga što to osnovno pitanje nije rešeno. Mnogi su, da kažem samo još kratko, mnogi su prihvatili, neko silom prilika, neko zato što je shvatio da je to ipak potrebno, prihvatili, došli su na te pozicije. Imate ljudi koji su akademici, kojima je trebalo 20 godina dođu na te pozicije. I danas kad su došli na te pozicije, mnogi od njih, oni veruju i dalje da smo mi ekstremisti, zato što smo 20 godina pre njih shvatili to centralno pitanje. Eto, to je prva stvar koju sam hteo da kažem oko obnove višestranačkog sistema, koja je razlikovala mnoge od nas tada i zašto smo mi osnovali političku partiju. Zato što smo verovali da nećemo to rešiti. Šta sam još hteo da kažem, a da je bitno za taj period? Tada je nastalo 4-5 klasičnih političkih partija koje postoje svuda u svetu, ta lepeza, da kažemo, od levice do desnice. I to je nastalo spontano. To je nastalo kao izraz volje tih ljudi osnivača. I sve su te stranke bile, da kažem, nijedna nije bila antidržavna, nijedna nije bila neprijateljska, nijedna nije razmišljala o nekom uvozu neke pameti s polja. A to su bile tada obnovljene rad Narodne radikalne stranke, na čijem čelu je bio Guberina, obnovljene rad Demokratske stranke, na čijem čelu je bio neki stari Vlada Marjanović, koji je bio predratni član Demokratske stranke. Nastala je nova SNO, iz komunističke partije nastala socijalistička partija, isto kao nova organizacija, znači povratak na srpsku levicu, što je bio dobar potez tadašnjih komunista. I postojala je takozvana UIDI, neka organizacija, udružena je Jugoslovenska demokratska inicijativa, na čijem čelu je bio Nebojša Popov. Kada analiziramo posle 25 godina taj nastanak političkih partija, prvo što treba reći, da nisu tačne neke teorije koje se šire,
o tome da je navodno državna bezbednost osnovala prve političke partije u Srbiji. Znači, ja sam apsolutno siguran da većina tih stranaka, za moju znam apsolutno, da je nastala kao izraz volje osnivača, kao potreba stvarno, s tim što moram da kažem da su se razne bezbedonosne strukture naše i strane posle toga umešale u to da naprave ono što danas imamo na političkoj sceni Srbije. Znači, interesantno je da ni jedan od ovih osnivača, prvi pet političkih partija, šefova, prvi pet političkih partija, nikada nije došao na vlast. Niti je bio u prilici da bude i blizu bilo kakve vlasti. Zašto? Zato što dva procesa su na to uticala. Prvo, posle samo godinu dana je izbio prvi rat oslobodilački, a zbog karaktera organizacija kojima smo mi pripadali, ljudi su se okrenuli odbrani zemlje, odbrani naroda, pokušaja da sačuvamo u tom požaru naše teritorije, da zaštitimo narod i zapostavili su prosto razvoj tek osnovanih političkih partija. Iza leđa, dok su se mi bavili tim poslom, počele su da nastaju nove stranke koje su u stvari bile surogati, zamena za tih prvih pet političkih partija. I nastajale su ili nasilnim cepanjem tih pet političkih partija, ili simuliranjem, davanjem istih imena frakcijama koje su se odvajale, i tako da je vrlo brzo nastalo nekoliko radikalnih partija, desetak demokratskih, od SNO-a, SPO i tako dalje. Znači, prosto to je nešto kao konstanta što može da se primeti posle nekog vremena. I zašto danas ove postojeće političke partije mogu lako da se dogovaraju i da budu zajedno, iako navodno pripadaju potpuno različitim ideologijama, imaju različite političke ciljeve? Pa zato što to nisu autentične političke grupe, one sa izvora, one sa početka, koje su imale jasne političke ciljeve i koje su imale karakter potpuno definisan. Znači, ovo što je nastalo posle toga, pod raznim pritiscima, pod raznim ujdurmama, pod raznim potkupljivanjima, pod uvozom sa strane, naravno to nema nikakvu ideologiju. Ono što njih spaja danas i gde su se oni našli, to je, znači, niko od njih nije potpuno slobodan kao ove izvorne grupe. Oni su se pretvorili u najamnike, možemo slobodno reći, stranaca, pre svega Brisela i neke njihove nove briselske politike za Balkan, i oni se ponašaju kao najamnici. I naravno, pošto su najamnici za isto gazdu, vrlo lako se nađu sada sa potpuno drugačijim, da kažemo, pričama koje su pričali prethodnih deseta godina. Zato je, kažem, eliminisano ovo izvorno, ovih nekoliko grupa, koje prosto, eto, nikada nisu dobile priliku da zažive. Samo na početku, evo s tim ću završiti, samo na početku, to je bio srpski pokušaj srpskog višestranačkog sistema, obnove srpskog višestranačkog sistema, koje je trebalo da karakteriše, znači, obnova tradicije višestranačkog sistema u Srbiji koja je postala 100 godina. Znači, rekao si samo na početku, i ja bih htela sada ponovo da te vratim na taj početak, zato što mi se čini da treba još malo da razjasnimo kako je to počelo, a da kažemo i ono što mnogi ne znaju, zbog čega je to naišlo na taj otpor kod, kao što si rekao, i ljudi iz akademije i neke intelektualne elite u to vreme, koja je zagovarala tu ideju jedinstva, odnosno Jugoslavije, a vi ste opet sa vaše strane hteli da to bude srpsko pitanje. Dakle, da kažemo nešto o tome. Da kažemo nešto o tome, da je u vreme Jugoslavije Srbija zapravo bila veoma marginalizowana
i da ste vi zapravo hteli da to srpsko pitanje postavite kao ključno pitanje, jer ipak mi živimo u zemlji koja se zove Srbija i mi smo ovde, jel tako, pripadnici naroda koji se zove srpski narod i želimo da se bavimo našim pitanjem. Dakle, zbog toga je nailazilo na neke prepreke, na neka nerazumevanja, ali volio bih da nam kažeš još malo o tome kako, ko su bili ljudi, recimo, koji su se okupljali oko tih novih organizacija iz kojih smo, kao što si rekao sam, kasnije nastali i SPO Vuka Draškovića i Radikalna stranka i tako dalje. Ajde, još malo mi priče o tome, molim te, jer to je zanimljivo i ne samo zbog toga što 25 godina ove godine je neka godišnjica, je li tako, jubilarna, nego i zato što to ne znamo. Pa napravlja je velika smutnja, zato što ima, ja tu sliku često volim da kažem, štuka, ona kad lovi, ona voli da lovi u mutnom. I onda kad nije mutna voda, ona se spusti na dno, zamuti malo prvo dole po zemlji i onda ide u lov. Tako da, naravno, onaj ko je hteo da napravi tu tranziciju od tog pokušaja uspostavljanja srpskog višestranačkog sistema, srpskog kapitalizma, srpske demokratije, kao ovome što danas imamo, morao je prvo da zamuti i da napravi, da kažem tako, da i danas nije jasno šta se to desilo. Meni je naravno sve jasno, zato što sam to osetio na svojoj koži, zato što sam bio blizu svih tih događaja i mogu sada, naročito posle toliko godina, posle distance, da vidim šta se tačno desilo. Znači, Narodna radikalna stranka, ona je obnovila svoj rad. Ona imala je na hiljade porodica predratnih, pre Drugog svjetskog rata, koje su tradicionalno bile radikalske. I dovoljno je bilo da objave, to su bili uglavnom advokati, tadašnji, neka, da kažemo, posleratna antikomunistička omladina, koja je bila i hapšena posle rata, koja se skupljala u Vaznesenskoj crkvi, slavila slave tri jerarha, radikala i tako dalje. I čim su objavili to, Guberina i još jedna grupa advokata, da se obnavlja rad Narodne radikalne stranke, oni su istog momenta u svakom selu u Srbiji dobili članstvo i glasače i prosto je trebalo samo da krenu i da to pokupe. Slično se desilo i sa Demokratskom strankom, koja nije imala takvu tradiciju kao Narodna radikalna, ali je imala u gradovima, uglavnom, da kažem, i oni su to isto radili. Međutim, vrlo brzo, znači, te dve stranke na čelu dobijaju ljude koji ne pričaju više o tim tradicionalnim strankama koje su obnovili. Ne spominju se više ni Nikola Pašić, ni Pera Todorović kod radikala, ni Davidović i Grol kod demokrata. Odjednom, to postaju stranke nekih ličnosti iz 90. godina. I do dana današnjeg te stranke se nisu otrgle toga. To su postale Führer stranke i one jednostavno i danas ne mogu da postoje bez tih svojih novih vođa, kao da te stranke nisu postale, kao da nemaju svoju ideologiju koja je stara preko 100 godina u Srbiji. I to je glavni problem. Znači, to su surogati. To su postale kao lične stranke, da kažem, nekih vođa koji su kasnije preuzeli te frakcije. Interesantno je da je Toma Nikolić prvi zaokret nije napravio sada kada je prešao na prednjak iz Srpske radikalne stranke. Njegov prvi zaokret, njegovi Maje Gojković je iz Narodne radikalne u Srpsku radikalnu stranku. Znači, oni su bili pokretači tog fingiranja, znači, i likvidacije faktički Narodne radikalne stranke i stvaranja nečega što danas zovemo Srpskom radikalnom strankom. To je interesantno, da isti ljudi, mislim čak i Mirović, verovatno, iz Novog Sada, koji je bio tada mlad. A naravno, kod Demokratske stranke taj proces je vodio Mićunović. Iako je, znači, tu bilo puno tih ljudi ozbiljnih, taj stari Čičev Vlada Marjanović, i posle toga je ušla jedna intelektualna elita, znači, ne znam, Đogo, Đinđić, Koštunica, Marko Janković i tako dalje. I svi pričaju o tome da je Mićunović na prevaru odjednom preuzeo
tu stranku. Prvo je ove starije ljude potisnuo, izgurao skroz, a onda falsifikovao izbore sa Čavoškim, kad su birali ko će biti od njih predsednik. To je opšte poznata stvar, možda nije loše zbog ovih mladih da kažem to. I kako to može da bude zdrava demokratija ako se tako u stranci radi, koja se zove demokratska. Znači, bila su dva kandidata od kojih je Čavoški bio, naravno, mnogo prihvatljiviji i za članstvo demokratske stranke, i za javnosti, i sve ostalo. Međutim, kad su glasali tamo, bacali u kutije, ova struja koja je bila za Mićunovića je dovela Helen Delić Bentley, čuvenu srpkinju iz Amerike, koja je u to vreme bila vrlo popularna u Americi ovde, i ona je ušla u salu. I oni su rekli, evo upravo nam ulazi Helen Delić da je svi pozdravimo, i oni su se okrenuli svi da je pozdravi, dok su aplodirali 2-3 minuta mi su zamenili kutije i završen je posao. I zato mislim, do danas demokratska stranka može da izgleda ovako kako izgleda. Znači, to je samo jedan surogat, faktički, od izvorne demokratske stranke kakva je postavila ovde. E, slična stvar se desila sa Srpskom narodnom obnovom, odnosno sa Novom. Znači, kod nas je Vuk Drašković bio 2 meseca član. Mi smo videli vrlo brzo da on nema skoro ništa zajedničko sa nama. I jednostavno sprečili smo da pokuša da to odvede u nekom drugom pravcu. Pre svega to ključno naše pitanje Srbije ili Jugoslavije. I on je tada, Šešelj je to kasnije priznao, to moram da kažem, za razliku od njega koji to nikad nije priznao. Šešelj je priznao da su oni tada odglumili ujedinjenje između nekog slobodarskog pokreta koji je Šešelj vodio i Srpske narodne obnove, i kao napravili su SPO. Ali svejedno, činjenica je da je posle toga, znači, SNO jedva preživao, znači zbog dva razloga. Prvo, zbog tog udara koji nije bio mali, jer on bio poznat književnik, velika javna ličnost sa velikom podrškom u nekim crkvenim i drugim krugovima, i naravno i u medijima, a sa druge strane taj rat koji je izbio 1991. godine, koji je nas odvukao, da kažem, u tom pravcu, i jednostavno dobili smo posle toga SPO, koji nije autentična politička stranka. Oni ljudi koji su do 1995. godine tamo dolazili masovno, oni su to zamišljali onako kako je to izgledalo na početku, kad je on bio 2 meseca sa nama. I njima je ta slika ostala. I oni su zbog toga dolazili. I bili su u uverenju dosta dugo, mada je on polako skretao kao ovome gde je danas, ali nekome je trebalo godinu, nekome 5, nekome 17, a neko još to nije shvatio. Da to nije ta izvorna opcija. I evo, pre neki dan smo se smejali, tu u sred Beograda smo videli čoveka koji je došao da 9. marta obeleži 9. mart, koji je stavio šajkaču sa svesrpskim grbom i odelo i kravatu sa znakom SPO-a. Znači, on mučenik još uvek ne može da shvati da to nije ni srpski, ni pokretne obnove. Da to potpuno, znači, preraslo da je on zamenio sve ove od Ujdija, znači, i Žarka Koraća do Čede Jovanovića i tako dalje, da on u stvari je na njihovim pozicijama. Ali vi imate ljude koji žive u tom uverenju i on izlazi mučenik sa srpskim simbolima zajedno i sa SPO-om. Što naravno jedno s drugim više nema nikakve veze. I imamo taj proces oko socijalističke partije koji je vrlo interesantan onda i danas. Znači, moram da kažem da ja sam bio stvarno u dubokoj opoziciji Miloševiću. Ali on uradio tada koristan posao. Znači, on je 2 miliona ljudi, Jugoslovena i komunista, koji nisu hteli da čuju da imaju bilo kakve veze sa Srpstvom, sa Srbijom, sa bilo kojom srpskom idejom, koji su bili potpuno izgubljeni za srpsku naciju. Znači, on je uspeo na jedan elegantan način da ih vrati faktičko srpsku naciju. Formiranjem socijalističke partije, koja je se vratila na tradicije Dimitrija Tucovića, Svetozara Markovića i drugih ljudi koji su vodili tada levičarske pokrete pre stotina godina.
I naravno tu je u veliku ulogu odigrao Mihajlo Marković, kao neko ko je povezao te dve stvari. Tako je. A ovi su operacijno to prihvatili. Milošević kao jaka ličnost je elegantno te ljude u stvari vratio u srpski korpus. I sad mi imamo situaciju da Milošević od 2 miliona izgubljenih ljudi pravi ipak kakve takve Srbe, vraća ih u srpski korpus, stavlja ih u funkciju srpske ideje, a imamo obrnutu situaciju da Vuk Drašković od 1 milion potpuno spremni, gotovi Srba, od mlade generacije, koja nije imala ni jednu dilemu, koja je bila vaspitana srpski, koja je bila potpuno spremna da se žrtvuje za srpsku stvar, on od njih postepeno pravi, znači, ovo gde su danas došli. Znači, da nosi srpsku kapu i da malte ne radi antisrpski posao. I da ga na kraju udruži sa Jovom Kapičićem i sa Čedom Jovanovićem i tako dalje. Pa do tih ljudi koji su, eto, taj UIDI je tako započeo, to je kao bila neka liberalna grupa u Srbiji. I šta je interesantno, njima, kao liberalima, bi trebao da bude uzor, znači ako gledamo staru srpsku političku scenu i demokratiju koja je postojala, Vladimir Jovanović, koji je, znači, bio otac liberalne ideje u Srbiji. I toliko bio opsednut tom idejom da je sinu dao ime Slobodan, i kažu da je to možda prvo ime kod Srba, tako. Naravno, on njega ne spominju nikada. Njima je učitelj i uzor Latinka Perović. Za njih liberalna ideja počinje od Latinke Perović. Znači, mislite kakav užas, mislite. To je stvarno nešto nevratno. Eto, i sad imamo situaciju da stari komunisti posle tih 20 i nešto godina, naročito posle 5. oktobra, ovih 15 godina, oni kažu, tražili ste demokratiju, tražili ste komunizam, pa evo vam, evo šta ste dobili. Ali ja moram da im kažem, da ovo što smo mi dobili, zahvaljujući ovom procesu kakav se desio, znači zato što nisu preživjele ove izvorne stranke, koje su tražile obnovu srpske demokratije i kapitalizma, mi nismo dobili ni demokratiju, ni kapitalizam. Sad to deluje apsurdno, da između antikomunista i komunista u tom sukobu koji je trajao dugo, ko je pobedio? Ko je pobedio? Na kraju je pobedila jedna potpuno treća struja na koju niko nije obraćao pažnju. Ta transformisana politička scena u Srbiji, ti najamnici Brisela, koji su u tišini se spremali i koji su 5. oktobra preuzeli vlast, iskoristili deo Miloševićevog aparata, razne kukavice i potkupljene ljude i preuzeli vlast. I naravno, oni sad ovo prikazuju kao demokratiju, kao kapitalizam. Međutim, u stvari pobedilo ono što pobeđuje svuda u Evropi danas, a to je globalizam koji oni kod nas zovu Evropska unija. A to nije kapitalizam. Znači, problemi ovde u Srbiji nisu zbog uspostavljanja kapitalizma. Problemi u Srbiji su zbog manjka kapitalizma. Ovde kapitalizam uopšte ne postoji. Jer kapitalizam za koji smo se mi borili krajem 80. godina, početkom 90. to je ono što danas zovu Rusi suverena demokratija. Znači, to je politički sistem u funkciji tog naroda u kome ne odlučuju stranci, ne donose odluke, ne naređuju. A i kapitalisti nisu deo odnarođeni, nisu pod kontrolom stranaca. I ne rade za strance. Kapitalisti rade za svoju državu. Pa odvajaju dobre poreze, pa iz tih poreza se finansiraju sve druge stvari koje trebaju. E to je ono što ljudi ne razume. Onaj ko ne razume ovu degeneraciju, krah, propast tog početnog višestranačkog sistema, on ne može ne razume ni šta nam se danas desilo ovde. Znači, to je jednostavno, mi možemo da konstatujemo, na početku smo imali nedovršen, ali ipak naš višestranački sistem, na kome je trebalo raditi, koji je tek uspostavljen, koji je trebalo staviti na noge, trebalo je čitave generacije obrazovati sad u tom smislu, da im budu uzori ti ljudi od pre 100 godina, a ne Latinka Perović, i ne Jovo Kapičić, jer znamo šta su oni mogli donesu i da urade. I onda bi jednostavno imali potpuno drugačiju situaciju posle 20 godina. Mi imamo užas da je to takva degeneracija, takva propast, da znači
ne da nemamo napredak, nego to je vraćanje 100 godina unazad. Jer mi smo uspeli da se oslobodimo jugoslovenskih institucija, uspeli smo da se oslobodimo jednopartijskog sistema, ali nam je sad nametnuta nova diktatura i nova tiranija do sada nepoznata, na koju mi nemamo odgovor, ne snalazimo se. Znači, evropskih birokrata i njihovih, da kažemo, izvršilaca poslova u svim državama, pa i ovde u Srbiji. I to je sad problem veliki, kako na to dati odgovor. Da, i sad smo došli do ovog, današnjeg trenutka koji si tako nazvao, a ja bih dodala, pošto smo u mesecu martu, dakle trenutka u kome predstoji 18. marta odlazak Ivice Dačića u Brisel na sastanak sa... Da. Jeste sporazum sa NATO-om, pa onda posle toga dolazak NATO-a 31. marta u Beograd, dakle i to će se dogoditi zasedanje parlamenta NATO-a u Skupštini, znači jedna potpuno, rekla bih, iščašena situacija u kojoj, da tako kažemo, da svima bude jasno, jer taj NATO koji nas je 99. godine zasuo osiromašenim uranijumom, koji je pobio Srbe, koji je srušio Srbiju, dakle, taj zločinac dolazi ponovo na mesto zločina, on se ovde vraća, mi ga dočekujemo u najvišim institucijama naše države. Pre neki dan smo imali ovde Blera koji je savjetnik naše vlade. Dakle, jedna potpuno iščašena situacija i jedna, rekla bih, situacija kao u nekom najgrozomornijem filmu se danas dešava pred našim očima, a mi u ovoj državi to posmatramo. Mnogi od nas sa strahom da kažemo glasno, da ne pristajemo na to, da ne možemo da se pomirimo sa zlikovcima, i sa druge strane takođe sa jednom velikom zebnjom šta može da nam se još dogodi od svih tih poniženja kojima smo izloženi u proteklo vreme. Dakle, zaista, šta može još da nam se dogodi? I kako da se mi koji još uvijek imamo neku samosvest, dakle koji još uvijek razmišljamo i znamo, osvešćeni smo čime smo okruženi, šta se to dešava, pritisak medija koji se vrši iz časa u čas na nas, šta možemo da uradimo, a da kažemo, a da to bude nešto što je protiv ovoga što se dešava, šta da uradimo? Pa mislim da moramo da se vratimo ponovo na te 80. godine, odnosno da počnemo da radimo ono što smo i tada radili. To je ono predpartijsko vreme, da kažem, zato što prosto mi smo izgubili pravo na sve nadležnosti. Znači, pred našim očima te male i slabe institucije koje smo jedva dobili, jedva ih obnovili, znači nešto kroz taj politički proces, nešto kroz ratove, znači mi smo uspeli da koliko toliko obnovimo neke simbole svoje državnosti, neke institucije, da napravimo državni aparat u kome neće sedeti neprijatelje, u kome je bilo dosta improvizacije, dosta neukog naroda, ali ipak narod koji je verovao u državu. Mi danas imamo situaciju da korak po korak gubimo, znači ono, sve instrumente, i jednostavno ja se ne osjećam kao svoje na svome. I čini mi se da je to centralno pitanje, da mi jednostavno moramo da se suprotstavimo bilo kakvom pokušaju, znači, gašenja naših nadležnosti. Evo, taj primer sa parlamentom je najtipičniji. Znači, mi danas imamo situaciju da Evropska unija šalje dekrete, ne samo nama, nego svim državama koje su već tamo ili koje su se pridružile. Znači, to su dekreti koje oni usvoje. I onda imamo apsurd da naš parlament to treba da stvori privid da on zaseda i donosi neke zakone. I onda te dekrete bez ikakvog pogovora, bez ikakve korekcije, bez bilo kakvih izmena pretvori u zakon. I da privid da je to naš parlament usvojio zakon. I to je teže nego, recimo, situacije iz Drugog svjetskog rata. Jer Nemci nigde nisu, pa ni u Srbiji, u toku rata stvarali prividne izbore. Pa rekli, evo, izborima je došao Nedić.
Ne, oni su jednostavno dolazili, okupirali teško. Ako je neko pristao da pod njihovom upravom formira neku vladu, onda su oni izabrali nekoga koji ima autoritet pre tog rata, kao Nedić u Srbiji, ali nikad nisu rekli da je to rezultat opšte volje i da je to pobeda na izborima. Nego su nametnuli takvu vlast. Ako nije bilo tih koji su hteli sarađuju, onda su oni postavljali svoje generale, neke upravnike i doviđenja. Mi sad danas imamo problem da kao parlament radi, donosi zakone, i eto u tom parlamentu treba da zaseda sad NATO pakt. Od 31. do 2. Pa jeste, to je sve ta jedna farsa. To je ta izopačena, da. To je ta farsa, a mi kao građani ove države, ove Srbije, treba da to posmatramo. Pa zato što su se igrali, ljudi su se igrali. Ja kažem, ako je nešto dobro bilo na početku 90-ih tada, to je, ljudi se nisu igrali politike. Možda nisu svi bili dorasli tome. Moguće da nisu se pripremali dovoljno. Nisu bili obrazovani dovoljno za jedno ozbiljno bavljanje politikom. Ali ono što je sigurno, niko se nije igrao. I niko nije bio spreman da uđe u politiku da bi rasturao svoju državu. To je bilo takmičenje u tome, ja moram da priznam, znači, ta zaštita socijalna, školski sistem, nauka i tako dalje, neke državne institucije u toj Jugoslaviji su bile na jednom solidnom nivou. Ono što je meni smetalo, što nisu bile srpske institucije. Tako je. To što su one u svom karakteru imale jednu duboku dozu antisrpstva. Jednog pokvarenog koji je bio potpuno podmukao i radio na asimilaciji našoj, na progonu i tako dalje. Ali kad govorimo o tim elementarnim stvarima zbog kojih ljudi osnivaju političke partije, znači tu je stvarno, čak je bila i sloboda govora prilično dozvoljena. Nije bilo baš zvanično dozvoljeno udruživanje i znalo se šta ne može. Ali mi smo tražili u stvari da proba da se napravi bolji sistem. Pre svega da bude srpski, da obnovimo naše institucije, a drugo, kao uzore smo imali kapitalizam u tim nacionalnim državama koje su imale bolju socijalnu zaštitu nego što imala tadašnja Jugoslavija. Znači, to su i Švajcarska, i Nemačka, i Francuska, i Italija, i Britanija, znači i Skandinavija. Su zemlje koje su nama bile uzor tada. Naravno, i one danas to gube sve kod sebe. Ali u tom trenutku mi kad smo hteli da menjamo, mi smo osnivali političke partije koje bi to na bolje. Oni danas uče u svojim novim političkim partijama, uče decu od 20 godina. Kako da uđu i da bez ikakve skrupula, da ne trepnu, da opljačkaju opštine, gradove i državu. I to se vidi, takve biraju. U političkim partijama takve školu tako prolaze. Pogledajte te žene koje nam nude kao, da kažemo, njihove ministre, kandidate i tako dalje. Mislim, ja sam baš jako zainteresovan uvijek bio da se naše žene uključe kao garancija, u stvari ozbiljnosti, kao garancija da će to ići na opštu korist, da će to biti pouzdano, sigurno, da se neće pretvoriti u nešto izopačeno. Ali ne, oni, znači, kad uključuju žene, oni uključuju potpuno, znači, drugačije, znači, neke žene koje se ne razlikuju puno od estrade, od svega onog što je dešava na estrade, mislim. Znači, neke polu žene. A to je to, mislim, govorimo sad o tom karakteru kakav se traži u današnje političke partije i to se vidi da njih ne interese više ni, potpuno im je sve jedno i kakve su te zastave, kakvi su ti znakovi i tako dalje. Znači, govorim, na početku je ipak postala jedna velika doza zbiljnosti. I mi, recimo, koji smo tada skupljali jednu mladu generaciju, ali mi smo imali, nije bilo te srednje generacije, ali smo imali jako mnogo ljudi od 75, 80, 85 godina. Preživele Solunce, koje smo voljeli da budu sa nama tu, da nas savjetuju. Ljudi koji su prošli Golgotu, prošli sve živo. Drugo, i bilo je nekih ljudi iz crkve, bilo je ljudi iz akademije, oni koji nisu bili zadrti kao ovo što pričamo. Znači, nekoliko vrlo ozbiljnih ljudi koji su videli u toj mladoj generaciji da smo pogodili u centar, pa su hteli da nas pomogu, da nas posavetuju. I mi smo to rado prihvatali. Prosto, kažem, ta srednja generacija u tom trenutku naravno bila bliža vlasti. Zbog poslova, zbog svega. Ali ovo danas, znači, kad pogledajte te mlade ljude koje oni forsiraju. Šta je to, šta se dešava? Da, ja sam sklona da kažem da nekako naša generacija je u proteklih 20 godina
se pokazala poprilično jalovom jer je dozvolila da najgori među nama u tom političkom sistemu uspeju, domognu se vlasti i urade ovo što su uradili. Ali... Bile su dve, tri prevare, to moram da priznam. Ja stalno pokušavam da amnestiram naš narod. Na ovim poslednjim izborima svi su se pozivali na narod. I ovi koji su kao dobili i ovi koji su izgubili. Mislim, ja sam pre izbora rekao, čak sam skoro prognozirao, maltene u jednog poslanika sastava parlamenta, nije narod ništa kriv. Nije narod kriv. Ima politički partija, evo kao DSS. Izborni štab Demokratske stranke Srbije je pokrao svoju stranku, predao deo svog biračkog tela Vučiću. Ja imam za to dokaza puno. I onda posle izbora se žale, pa eto, narod je tako glasao. Narod je kriv što Vučić ima navodno 55%. A mislim, ja imam 5000 dokaza za to da nema 55%. Da je to sve rezultat nasilja, falsifikovanja, podvala, direktne krađe, indirektne krađe, jer jednostavno to nisu više izbore. To nisu izbore nikakve. Znači, to je jednostavno ono, borba klanova. Što kaže naš narod, ranije govorio, ko jači taj tabači. Znači, prosto nema tu nijedan elemenac. Znači, jer zašto smo tražili višestranački sistem? Znači, višestranački sistem treba da bude jedna od poluga jačanja i opstanka države. Znači, da imamo nekoliko političkih grupa koje će skupljati najbolje delove, najambicioznije, i te takve najambicioznije i najbolje još da ih brusi 5, 10, 15 godina i priprema sutra da preuzmu nešto u države. A ne da skuplja, mislim, ljude koji će lakše jednu mangupsku grupu da dođe, da potera, uplaši, ne znam, potkupi i da dođu. Znači, jednostavno, to je izgubilo smisao. Znači, to više nisu izbori. Jer jednostavno, od takvih političkih partija, sa takvim članstvom, sa takvim namerama, bez skrupula, ne može se ništa drugo očekivati. Ne može se očekivati. Znači, oni jednostavno nađu način i onda obezbede tu podršku neku spolja i to je to. Znači, naš glavni zadatak, ako sad kažemo gde smo, naš glavni zadatak je da se vratimo na to, da probamo da prvo uspostavimo političke partije, makar jednu, makar dve, tri, koje neće skupljati takve ljude, kojima neće biti cilj da postanu deo tog mulja, koje će reći, dobro, mi imamo ideal da imamo svoju slobodnu zemlju u kojoj će, kažem, to su Rusi lepo definisali, mi nismo to znali tako lepo da kažemo na početku, a smo to isto mislili, da imamo svoju suverenu demokratiju. Znači, koja će biti postavljena na bazi naše tradicije od pre 100-150 godina, koja će uvažiti i sve najbolje što Evropa imala kao višestranački model do pojave Evropske unije, dok se to dešavalo u njihovim zatvorenim nacionalnim državama, i koja će uvažiti i tradiciju, da kažem, naše emigracije koja je brojna, koja je živjela i u Americi i na raznim drugim krajima sveta, koja će donese isto tako, da kažem, neke ideje i političke i poslovne i sve druge. Eto, mi, naravno, nemamo sada, po meni, u parlamentu sigurno već dugo nemamo nijednu političku partiju koja je okrenuta tome. Znači, ona se mora stvoriti, ona se mora stvoriti van parlamenta i mora da krene, da širi tu ideju potrebu. Jer narod veruje, ovakav politički sistem, koji nije naš, koji je toliko u rukama stranaca, sa medijima koji su ovako u rukama stranaca, to ne može doneti rezultat koji mi hoćemo. Znači, nemoguće je tu naći rešenje. Mi ga moramo naći, znači, moramo pronaći instrument, moramo pronaći, ljudi prave institucije, prave državu da bi se zaštitili upravo od takvih problema. Znači, ovo proizvodi probleme. I mi ako ne napravimo bar jednu političku partiju, jedan politički pokret koji će biti u stanju da to sve promeni, znači da se izbori za drugačiji zakon o političkim strankama, jer ljudi to možda ne znaju, ne znam sad, Ustav ti dozvoljava da se baviš politikom, ali kad dođeš na registraciju političkih partija,
to je jako skupo i jako komplikovano. To je onda katastrofa, da. Da. Da, da. Da, ali evo, ovaj, sad kad si pomenuo ovaj, mogućnost pravljanja jedne takve nove snage, političke partije ili organizacije ili pokreta, kako god, volila bih da podsjetim na, na to da vi, ti, dakle, već 25 godina si u toj borbi i da ovaj, nekako se uvek dogodi, što je interesantno, da si jedan od inicijatora, organizatora nekih raznoraznih pokreta koji se posle toga kopiraju kao ono copy-paste, i evo imao si Srpsku narodnu odbranu, pa je posle to bila Slobodna Srbija kasnije, pa se posle te Slobodne Srbije tvoje onda formirala još nekoliko novih, da, pa onda ljudi su prosto zbunjeni, koja je to ta prava, izvorna. Pa sada zadnji put sa Svesrpskim narodnim frontom, koji si ti takođe ovaj formirao, dakle bio jedan od organizatora, imamo pojavu nekoliko frontova i kako je to, ajde sada, kako ti to objašnjavaš? Još me ovaj, a još me u isto vreme sumnjiče da ja ovaj, imam neke veze sa raznim službama i da... A to je posebno pitanje. I da se bavim samo ti. Ali evo, to je povezano, moram da kažem ovaj, evo, pošto je to jedinstvena prilika da kažem na ozbiljan način o tome popričam. Ovaj, dok je postojala Jugoslavija, sve Jugoslavije dok su postojale, naravno one su imale vrlo jake svoje službe, državne službe, i vojne i ove takozvane civilne, i to su bile vrlo jake strukture. I ja moram da kažem da je svima koji je normalan i jasan, mora da zna da ja nisam mogao da imam nikakve veze sa tim. Odnosno sam mogao samo da bude meta njihova, zato što prvo i zbog mog porodičnog nekog porekla, s druge strane zbog moje ideje, od koje nikad nisam odustao, ni ću odustati. A to je ideja o obnovi Srbije kao države. A konačno nikada nisi imao vlast. Da, a te službe jugoslovenske, naravno njihova ideja je bila ne samo da Srbija ne postoji kao država, nego njihova ideja je bila da čak ometaju pristojan i normalan život Srba koji su pobegli 5000 km odavde u neku političku i ekonomsku emigraciju. Pa su i tamo rasturali njihova udruženja zato što su bila nacionalna i bavili se očuvanjem našeg folklora, pričali o nekoj srpskoj tradiciji. Kulturna baština je ostalo. Znači čak ni tamo njima nisu davali mira, a kamo li nama ovde? I jasno je ko dan, znači da sam ja bio apsolutno meta svih njih i oni su, ja nisam krio šta su moje ideje. I to je nespojivo jedno s drugim. I to ne kriješ ni danas. Naravno. E sad, raspadom Jugoslavije, formiranjem neke prosrpske, skraćene Jugoslavije, koja je bila pod uticajem tadašnje vlasti Miloševićeve, koja je ipak bila državotvorna, koja je bila srpska, ali nedovoljno srpska, i koja sigurno nije bila antisrpska, nego imala ideje, polako se, da kažem, pomerila ka, sporo je prihvatila, da kažem, tu tranziciju ka Srbiji, ali ipak je prihvatila. I naravno u tom aparatu je bilo puno zaostalih ovih neprijatelja Srbije koji se presvukli, rekli pa dobro i mi smo drugovi socijalisti, komunisti, pa je tu ostalo raznih ustaša i raznih balija i svega ostalog unutra. Ja nisam bio tolika meta kao kod ovih starih jugoslovenskih. Mogu reći da sam bio na neki način tolerisan. Znači nismo bili u nekoj ljubavi, niti u savezništvu, ali sam tolerisan. Zato što su videli da tadašnji državni vrh ide polako ka srpskoj ideji. I prosto bi ga razobličili da sam ja kao tipično srpska grupa, predvodnik jedne tipično srpske grupe nove, postradao tada u takvoj državi, to bi bio nesumnjivi dokaz da Milošević ne ide srpskim putem. I to je neki prostor koji je za mene bio neka vrsta zaštite i zašto sam tolerisan na neki način. Pre svega zbog njihovog interesa, a ne zbog toga što
što sam ja nešto bio njima simpatičan i drag. I na kraju imamo ovaj period posle Miloševića, kad više ne postoje nikakve državne bezbednosti, koje se čak i ne zovu više državna bezbednost, nego se zovu agencije neke razne. I vojna i ova se zovu neke agencije. E sad, kako neko može danas da sumnja bilo koga da radi za neku državnu bezbednost, kad državna bezbednost više ne postoji uopšte? Ali postoji agencija. Ali postoji agencija. Naravno, te agencije, one su informativne bezbednostne. One treba da informišu ove kad dođu sad 31. da zasedaju u Skupštini Srbije, idu u Brisel stalno, razmenjuju svoje iskustva i informacije i to pravdaju zajedničkom bezbedonosnom politikom, odbranom od nekih ekstremnih muslimana i ne znam čega. I to je izgovor zašto ne postoji državna bezbednost Srbije, Mađarske ili Bugarske. Nego moramo svi zajedno odjednom da se branimo od neke neprijatelja. A interesantno, dok smo imali svoje nacionalne države i svoje državne strukture, nije bilo ni blizu toliko ni terorizma, ni bandita, ni droge, ni bilo čega drugog. Sad kad imamo kao kolektivnu bezbednost, evropsku, nikada više droge na ulicama, nikada više terorizma, nikada više kriminala i svega ostalo. Prema tome, za mene je to vrlo providna stvar. Prema tome, ja ne verujem u nikakve agencije i zato je nemoguće bilo kakva saradnja, u bilo kom pravcu. Znači, ja ono što verujem, to nisam krio, ja verujem, znači, u Srbiju, u obnovu Srbije i radim na tome i radit ću do kraja života, a to podrazumeva, naravno, da država ne može postoji bez svoje bezbednosti i ja jesam jedan od onih koji je jako zainteresovan za obnovu srpske državne bezbednosti, koja, nažalost, nije uspjela da se potpuno obnovi 90. godina, bilo je nešto isto ovako i onako, i ja u tom slučaju ne mogu za bilo koga da radim. Da ne bude sad prepotentno, ali u ovom slučaju morao bi da se pronađe jedan broj ljudi koji su u tim agencijama ili su penzionisani iz bivših službi, koji su spremni da meni pomognu da urade nešto korisno za sebe u životu, da mi pomognu da obnovimo Srbiju i da obnovimo srpsku državnu bezbednost. To je jedini mogući oblik saradnje. Ne postoji ni jedan drugi mogući oblik saradnje. Ta neka sitna priča o tome, ko neko pokušava to nešto da prikaže ovako i onako, i zato povezujemo ovo pitanje s ovim prethodnim. Ja mislim da sam sad najbolje objasnio. Naravno, te agencije koje, pa zato što verujem u vas dvoje, nisam verovao ovim drugima, nisam imao priliku negde da saopštim da ne ode u vetar, mislim. Hoću da kažem, naravno da te agencije koje ne žele srpski politički sistem, koji žele ovde ovaj mulj ovakav kakav jeste, da ode još goru degeneraciju, naravno da svaki pokušaj stvaranja jednog zdravog jezgra koji ima za ideju obnovu slobodne države, koja će imati svoje institucije, uključujući i bezbednost, i koja će donositi odluke kao svoje na svome, u svom parlamentu, u korist svog naroda, u interesu bezbednosti i napretka tog naroda, naravno da će oni gledati gde god mogu to u startu da ruše, sabotiraju i da eliminišu ako mogu. I neće biti lako, mi to vidimo, ja sam to sreo više puta. Naravno, to se radi neprestano. Od početka je, kažem, taj glavni, zato smo počeli sa tim pitanjem, od početka je ta matrica ista. Da se pometnja pravi formiranjem surogata, frakcija sa sličnim imenom, sa istim imenom, i onda se stalno dokazuje nisi ti, nego sam ja, kao da ti novi koji osnuju nešto ne mogu to da nazovu po sebi lično, kako god hoće. Od tolikih mogućih varijacija imena oni se sete baš onoga od čega smo mi krenuli. I to je prosto nevjerojatno, kažem, svaki put tako ide. Ali ja verujem da, nažalost, moram da priznam da među
nekim ljudima koje su rastarali iz vojske, iz državnog aparata, uključujući carine, policiju, bezbedonosni aparat i tako dalje. Kažem, ranije možda bilo, naročito ljudi koji su bili povezani sa ratom, koji su učestvovali u ovim oslobodačkim ratovima. Oni se najgore, oni se najgore danas tretiraju. Naravno, kažem, među njima sam sretao ljude koji su dorasli za ovaj posao o kojem mi pričamo, koji verujemo. Nažalost, nisu prepoznali na vreme ovo što sam ja upozoravao, dok su bili u poziciji, dok su bili aktivni, dok su imali u rukama neku snagu, dok su bili blizu onoga što nam treba da bi rešili problem, bili su nekako povučeni, diskretni, ošamućeni, nisu reagovali. Sad kad su razvlašćeni, izbačeni, penzionisani, rastureni, dovedeni na ovaj nivo na kome jesu, možda bi nešto i radili, ali sad više nisu u toj poziciji u kojoj su bili. Propustili su strašne prilike. Ali bez obzira, to je koristan narod i kaže, među njima čovjek može da prepozna nekog potencijalnog saborca, saradnika i tako dalje. Ovo što je aktivno, nažalost, evo već 15 godina to se školuje za potpuno drugi pravac, selekcija se vrši za drugi pravac. Moram da priznam, kao i sa svim Jugoslavijama, to je dobro i korumpirano. To su i velika plata i velika ovlašćenja i mogućnost za brljanje mimo plata, i tu je teško, tako da ta logika, i moram još jednu tezu koju nikad nisam rekao, a povezana je sa ovim pitanjem koje smo hteli. Interesantno je da u patriotskim krugovima srpskim, među ljudima koji jako vole Rusiju, koji vole Putina, kada ističu razloge zašto je on dobar, zašto je uspešan, zašto mu veruju, zašto misle da će uraditi posao, onda često kao jedan od glavnih argumenta kažu, ipak je on KGB. I njemu ne zameraju... Što je KGB? Ne zameraju što je KGB, da. To je interesantno, da. A isti ti ljudi, kad pričaju, kažemo, o meni ili o nekom petom, desetom, spremni su da uopšte ne znaju čoveka, da nikad nisu s njim progovorili jednu reč, da uzmu to kao problem samo ako postoji pretpostavka da postoje bilo kakve veze. Tako da mislim da, eto, probali smo ovi nekoliko nijansi da ubacimo prosto za razmišljanje ljudima kako da se dođe do rešenja. Jer prosto, ako će stvar da ide ovim putem, ako će naš politička scena izgleda ovako, ako će takve biti političke grupe i partije... Pa onda mi više nećemo ni da postojimo. Pa ne, onda mi ne trebamo. Ne treba se nervirati, mi se u to nećemo ni gurati. Da, da, da. Mi smo odrasli u mnogo ozbiljnijim kućama. I mi smo se u tim kućama pripremali, i drugo, eto, i tih 27 godina aktivno, a i pre toga nešto neformalno sa svojim društvom, a u jednom periodu i zvanično, nekoliko godina sam ja vrlo intenzivno posećivao našu političku emigraciju, ona dolazila kod mene. I ja sam, pošto nije bilo ovde srpskih političkih škola, ja sam, moram da kažem, učenik te srpske političke emigracije, i ja sam i faktičke i formalne političke škole završio među njima. Znači, prosto sam se spremao isključivo za to ako dobijemo priliku da obnovimo Srbiju. Znači, nisam se spremao za ovo, niti tražim svoje mesto u tome. Ja se gadim na to sve, kao i većina normalnih pristojnih ljudi. Tako da, ne moraju oni da se bore da nas izguraju iz ovakve politike. Znači, niko od nas neće ni prst da stavi tamo. To je jasno ko dan. Ali mi se spremamo za neke druge stvari. I to je ono što njima smeta. To je ono što njima smeta, što vide da postoji jedan broj ljudi koji neće, ne postoji to čime bi mogli da nas namame da uđemo u to njihovo zlo. I ja moram kažem da sam najponosniji na sebe u tih 25 zvanično kao političke partije i pre toga 2-3 godine, što nisam poklekao tim izazovima, a bilo je puno mamaca. U nekoliko prelomnih trenutaka, vrlo ozbiljnih, kad je Milošević dolazio na vlast, kad je padao sa vlasti, naročito u ta dva trenutka, bukvalno sam mogao ekspresno i bez izbora da se
ubacim, da kažem, u sam vrh tadašnjih vlastodržaca, ali prosto, eto, verovatno, kažem, tako kako smo se mi skupili na početku i kako smo to zamislili, uzdržao sam se da nisam ni trepnuo. Dobro, to je tvoja lična karta. To je ono na što sam najponosniji, moram da kažem, u ovo vreme. Da. Jer da sam bio, posle sebe uhvatim često, imam i nekoliko interesantnih učitelja i sebe, nešto sam od njih naučio. I moram stvarno, posle nekog vremena, kad vidim da sam bio jedan dan, ne godinu ili pet godina ili 10 godina, da sam bio jedan dan u bilo kom tom periodu, u bilo kakvoj vlasti, kad vidim ove rezultate, šta su napravili Srbije, stvarno bilo užasna sramota. Užasna sramota. Ja sam sigurna na to. To je to. Ali, što kažu, Srbija je isto stara čekalica. Mi koji smo vaspitani u tom tradicionalnom duhu, tačno znamo šta čekamo. I nije nam problem. Pa naše su silne generacije proživele da nisu bile u vlasti, a mogli su da budu i u vlasti sa Turcima i sa Nemcima i sa god ko će, ali nisu ni trepnuli. Čekali su ako dođe sloboda, ako dođe Srbija ponovo, onda ćemo naravno da damo sve što imamo na raspolaganju. Sve što imamo, i ljubav, i znanje, i energiju, i volju, i prepoznavanje neprijatelja, sve ćemo da damo u tom trenutku. Da, to je nesumnjivo, to je nesumnjivo da ćemo dati sve što možemo od srca i onako kako nesebično, ali je takođe i veliki problem da da li će se to desiti za našeg života i prosto mi imamo odgovornost prema nekoj budućnosti. Da možda treba da ipak ne budemo samo čekalice, nego i da u ovom životu koji brzo prolazi, kao što znaš, moramo dati svoj doprinos. Apsolutno, apsolutno. To, ja nas, moram da to kažem, se od nas očekuje. Evo ovako da kažem, pošto sam u tom periodu od tih 25 godina iskreno verujući da su od istog materijala, da su ljudi koji veruju u iste stvari o kojima ja pričam, su se tako predstavili na početku. Pomogao sam u lansiranju kao neka odskočna daska, da kažem, gomile ljudi, nekolicini, da kažem, počeo od Vuka Draškovića, nekih poznatih, da kažemo, moram da kažem, imam taj osjećaj prosto za to. Čini mi se eto da ovaj razgovor ima i smisla sa druge strane, da smo blizu toga da i tebe lansiramo kao ne neku političku zvezdu, da kažem, kako vi to danas rade, nego eto kao jedan simbol koji je potreban u ovom trenutku, i to iskreno verujem. Znači da mora se pronaći način okupljanja, ovo što smo pričali. Znači, ja isto verujem u neprestanu borbu i moram da kažem, često mi ljudi pitaju, pa gde si bio, šta je bilo, nestao si i tako dalje. Nijedan dan nisam propustio uzalud, ja lično. Ali je bilo perioda i čitavih godina kada nije bilo dovoljno strukture, organizacije, ljudi, saboraca, da bi mogli da se borimo kao grupa. Ali ja lično, kažem, sam stvarno neprestano u tome, i ako ne mogu nešto puno da uradim, onda bar se trudim da razmenjujem sa sličnim ljudima iskustva, mišljenja, da napredujem, da učimo, da saznamo jedno od drugih, da se sabiramo, okupljamo. I moram da priznam, pošto je ovo vreme užasno, te posledice ovog đavoljeg poretka, nestaju nam saborci jako brzo, nemamo stvarno puno vremena. I pored ovog razbijanja o kome pričaš, simuliranja, ubacivanja nekih surogata, frakcija sa istim imenom, jedan proces koji je usporavao jako, to je da čovjek krene i posle 2-3 godine se okrene od 25 ljudi sa kojima je nešto mislio da radi, 23 ispalo iz sedla tako što ili su pomrli ili izginuli, ili se teško razboleli, ili se nažalost odali alkoholizmu.
potonuli u nekom smislu i prosto ovaj, što kažu, nemamo puno vremena, ja verujem u to i zato verujem da ćeš ti zajedno sa ovim nekim našim drugim ženama koje ne liče na ove njihove estradne, da stvarno sad probamo da... Da napravimo neku žensku inicijativu, možda je vreme za to. Da saberemo to kako valja i da ovaj... neko mora da sada podigne lestvicu. Mi smo to krajem 80-ih, početkom 90-ih jako podigli lestvicu. I zato smo, da kažem, u nekim stvarima uspeli. Jer su morali svi da se ofiraju. Lako je biti skakač kad skočiš 50 cm. A kad je lestvica na 2,5 metra, odmah se vidi ko su pravi. Tako. Sad u ovom trenutku treba podići lestvicu. Znači, jednostavno, ovde ljudi olako ulaze u politiku, jer je lestvica jako nisko. Ne traže se nikakve predispozicije, ne treba se nikakve preznanja, nikakve škole. Samo da si bez skrupula i da uđeš tako ovaj, kako oni ulaze. Ja mislim, ako se skupi jedna grupa ljudi sada, koja će jako da podignu lestvicu, koja će da odskoči po tome od ostalih i koja će da pokaže da postoje neke stvari koje smo spremni životom da branimo. Ono što sam ja video u tih skoro 30 godina, kad smo uspevali i zašto smo uspevali. I kako smo mi od jedne potpuno anonimne mlade grupe uspeli da prevrnemo čitavu bivšu Jugoslaviju. Znači, kad čovjek pokaže da je životom spreman da brani nešto, nešto što je njegovo, ne bez veze da ide tamo kao neki avanturist, onda se svi povuku. Znači, ja zato i ovo želim da iskoristim, da ta dva pitanja koja stalno postavljam, a to je, i tako ćemo dići lestvicu, šta je to što mi branimo i od koga branimo? Kad imamo ta dva odgovora, naravno ovo što se danas bavi politikom, oni uopšte ne razmišljaju to. Oni niti nešto brane, niti od nekoga brane. Oni imaju svoje ideje. Ali ako se skupi po ta dva kriterijuma ozbiljan svet, koji će reći to pravo da mi odlučujemo sami, da u našem parlamentu se donose odluke suvereno, da, ne znam, naša televizija i naše škole rade isključivo u interesu očuvanja naše tradicije, naše kulture, naše istorije, napretka naše dece, a ne zbog ovog i onog. I to smo spremni da branimo svojim životom. Ako ste vi spremni svojim životom da nam to ugrozite, dođite mi se. To je jedini način, ja verujem, ako, jer do sada, čak i u ovim patriotskim krugovima, imamo puno ljudi koji se igraju, koji u ozbiljnim temama pričaju na isti način kao što priča ova grupa koja je danas u parlamentu. Isto priča, isto se ponašaju, isto se oblače i, mislim, ono, vidi se da je to njima normalan život. A ono pokreću krupna patriotska pitanja. I to onda malo liči na egzibicionizam, to onda malo liči na naučene lekcije, to onda, naravno, ne može da pokrene nikoga. Ali ako se pojavi makar i mala grupa koja će nesumnjivo da kaže te naše vrednosti o kojima pričamo, ne može niko da nam gazi, ne može niko da nam oduzme. Jer ko to reši da radi, imaju one naše stare pesme na kojima smo se vaspitali, kaže, samo do tog kamena. To smo učili kao deca. Ako kreneš preko tog kamena, znaš šta te čeka. E, mi nismo nigde postavili taj kamen. Nigde nismo rekli, to je tako. Kažem, čak i ljudi koji važe kod nas u javnosti za patriote. Oni pričaju o tome kao ono, poskupeće pivo, bit će, ne znam, ovo ono, isto im je o tome kad pričaju. O prvi put kad naši neprijatelji to prepoznaju i vide to u našim očima i vide nas negde licem u lice, bit će njima sve jasno. Naravno, oni kad vide sada da mi o tome pričamo i zato oni to postepeno rade, videli smo sa Kosovom. 14 godina su pustili tamo na severu. Pa malo po malo, malo, ajde ovo, ajde ono, i kad su videli da nema krupnih reakcija, naravno gaze dalje, idu dalje. Eto, to je to. Eto, ja verujem da ti, Vesna, kao takva kako jesi, da ćeš uspeti da
sada napraviš nešto što... Da okupimo što neke ljude koji su istomišljenici, pre svega, da uzdignemo taj nivo, kao što si rekao, jako visoko, jer je on sada, tako reći, tako reći ga i nema. Možda je to najlepše za završetak našeg razgovora, osim što ću da ti se zahvalim na razgovoru, da podsjetim Srbe da se dela sada i odmah i da se za velike stvari nema mnogo vremena. Dakle, ili ćete to prepoznati ovog trenutka i uraditi odmah nešto po tom pitanju ili će sutra biti kasno.